Prvo, nisam kasnio sa slanjem 7 dana pre nego što je počela sednica. Ono stoji u našem pravilniku, poslovniku, 5 dana. Mi smo 7 dana pre nego što je sednica počela poslani materijal. Znači, to je još jedna izmišljena priča. Ali i oni treba da održe konferenciju za štampu. I oni moraju da pričaju nečem. Ajde, to su sad smislili, pa nešto da imaju o čemu da pričaju. Neke grimase da sam pravio, ja sam više ubeđivao njih kroz ono i s rukama pokušao da oni se urazume, da se ponašaju kako treba. Oni gledaju drugoga, a ne gledaju sebe. Kako se oni ponašaju? Koliko su oni u tome svemu doprineli da se svi mi, da kažem, tako ponašaju? Mislim da njihovo ponašanje je katastrofalno, to su mogli svi da vide, pogotovo pojedinaca. I pretpostavljam da ti, koji su možda to i rekli, da su oni baš možda ti bili od kreatora takvog ponašanja, a predsjednik opštine što je... Ja samo to da dodam, da vam dam šlagvort. Vladan Vasić je član upravnih odbora dve institucije koje maksimalno dobro sarađuju sa vladom Srbije. To su NALED i Stalna konferencija gradova. Vladan Vasić podržava sve stavove NALED-a i Stalne konferencije gradova koje dobro sarađuju sa vladom Srbije. E, on je sad ovde stavljen u kontekst drugačije. Pa dobro, ali moram da se vratimo... Se slažete sa tim? Slažem se ja potpuno, ali moram da vratimo se na sednicu da kažemo šta je Vladan Vasić rekao. Oni su to rekli da je Vladan Vasić uvredljivo, malte ne, govorio... Izvučeno iz konteksta o penzionerima, o njihovim povišicama i tako dalje. Vladan Vasić je uporedio, jer je bilo pitanje da li je malo povećanje za drugo dete, treće dete, porodilje i tako dalje. On je samo uporedio. Vlada Republike Srbije je povećala penzionerima za toliko, a mi smo za ovoliko ovo. Znači, neko upoređenje je našo, a ne da je on bio protiv toga povećanja, ne, nije ni komentarisao ga na kraju. Uopšte ga nije komentarisao. Nego sad oni to izvlače iz toga i stvaraju priču. Mislim, što je po meni bespotrebno. Nepotrebno.